Dalila, ti znaš da sam ja uvijek volio da budem u lijepom i ženskom društvu. Da li ste vas dvoje sad u vezi? Ne. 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 Šta moja beba radi sad? Radi guzu. Ne gajim nikakve simpatije prema njemu, tako da skroz u korektnom odnosu. A šta bi bilo da gajiš simpatije? Šta bi radilo da si? Pa ne, ja sam s njim, stvarno sam ga zgotivila, ja sam se mnogo zbližila s njim. Vjerovao ili ne, drvo, malo su mi emocije, znaš, ne znam šta da radim, malo sam se kao izgubio. Pokojni Zvezda. Ona mi je, mila mi je nekako, kako da ti objasnim drvo, slatka mi je, dobra je, onako, poslušna je, mlada je. Poslušna. Dobro, ali ja valjda smijem da imam drugare. I ko tebi brani da se družiš. Ja sve što želim, jeste da za njeno dobro. Ti si mi nešto drugo, drugo svoje. Večera sam se mnogo zaljubila. Ne mogu da funkcionišem bez njega. Ja mislim kad krenem u WC, moram njega povedati. To bi bilo to od mene. Kraj. Da se to radi, pa njuškamo se, grlimo se, lijepo je. Lijepo je, ti znaš da ja volim. Njuškamo se, ja uživam u zagrljima. Njuškamo se, tako je. Desilo se nešto što, eto, što će se vjerovatno pokrenuti i na pretresu nedelje. Mnogo mi je drago kad imam nečeg stvarno zagrljaj, kad znam da je neko pored mene. Ja sam rekao da mislim... Od čega? Od čega nešto? Od drugih muška? Ne, jednostavno, generalno. Koja je mlada, ona je s nama samo... Neka je malo dok ne uđe njena sigurnost, kad uđe njena sigurnost. Ej, čujemo, lako tomo, čisto štitio! Sve u zagrljaju, zagrljaju, čuva! Minu, minu! Čuvaju svi, a oni šta rade... Lako je tomo i minu, minu! Dalila, koliko si ti smršala? Milice Mensure, svašta mogu da kažu, da ne mogu da kažu da ovde ne vide ljubavi, da ne vide neku vašu borbu s kojom